Koliko vam je teško pao ovaj nerešeni ishod i ispadanje iz play-offa i... Pa naravno, svima je teško, još su vruće glave, teško sumirati neke utiske, neke taktičke zamisli, neka... Dosta toga je teško sada pričati o tome, ali ostaje žal, imali smo 2-0, primimo u prvom polovremenu zadnjem sekundu gol, onda tako isto i u drugom. Ovog puta smo imali manjih sreće. Jel imaš osjećaj da ste častili Makabi i tamo i ovdje? Pa dobro, ako iskreno pričamo, mi smo dole odigrali slabiju utakmicu. Ovdje smo stvarno odigrali dobro, jesmo malo drugo povremeno pali, ali... A ne mogu reći, pa jesmo, ne znam, stvarno ne znam šta bih rekao. Žalost, jer smo kući ispustili 2-0. Jel ti žao publike, jer si stvarno što napravio verovatno? Prvo to sam upravo rekao, žali još veće jer imaš 2-0 i ispustiš na Marakani, stvarno je teško. Jel ti mi žao što nećeš igrati Ligu šampiona? Pa naravno će da je žao, to je fudbal. Vidjet ćemo, pokušat ćemo sljedeći godin. Što vam je Dejan Stanković rekao poslije? Pa nismo ništa pričali, stvarno je... Svima su vruće glave, svi su nervozni. Glupo je pričati sad u utakmici. Pričat ćemo sutra. Imali ste gole u poslednjem minutu prvog, po poslednjem minutu drugog poluvremena, onako prilično stresno i pogotovo možda na prvom poluvremenu posle odbranjenog penala Borjana i neočekivano da se primi takav gol. Pa pomalo lakše bi nam možda bilo, glupo zvučalo da smo primili gol iz penala. Nisam vidio situaciju zašto je prvo to osuđen penal. Ali kad obraniš penal mora to pameti da se ovdje se zatvore utakmica 2-0. Mislim da je ovo vreme da odreći se previše od 2-0 i da ovdje drugo polovreme izađeš malo rasterećenije. A jako blizio derbi, da li je to dobro u ovakvoj situaciji s obzirom da možete da povratite sam u drugo danje ili možda ne bi ne valja što je? Dobro, mi imam još jednu utakmicu od derbija. Vidjet ćemo kako ćemo to odigrati, ali nema da li može da mora. Dobro ljudi, aj sada pričam malo realno. 2-3 godine smo sanjali da igramo Ligu Evrope. Sad se smatra neuspehom igrati Ligu Evrope. Aj sad malo budemo realni. Bilo je dobra utakmica. Dali smo 4 gola iz 2 utakmice, primili 5, nismo prošli Ligu šampiona. Polako igrat ćemo i tu Ligu šampiona, ali mislim da smo dali svoj maksimum. Sad, igramo Ligu Evrope, ja ne smatram to neuspehom, ali kažem opet, ostaje žal. Biće teško, ali moramo se vratiti opet. Mi znamo za koji klub igramo i nema nazad. Što da kažem, to svako može se desiti. Koliko je puta Pavko doneo radosti na Marakani, koliko smo puta zbog njega prošli dalje i koliko je doneo sreće, šta da mi se kaže. Žali, što je bilo tvoja odlična partija? Pa dobro, mislim da smo prvo poluvreme svi dobro igrali. Drugo smo možda malo pali, ne znam iz kog razloga, danas je taj gol malo poljuljao. Da li smo malo pali fizički, ne znam, ali... Najveće je žalo što smo na Marakani spustili malo. Jer znam da smo igrali smo i pre, kad ja nisam bio tu, znamo svi da smo igrali s jačim ekipama, pa smo nismo ispustili 2-0, ali opet kažem, to je fun. Neki put smo imali sreće, sad mi sreće prema leđa, ali... Dole, Šiki, hvala.